došli smo. I 100 put je gore neka izgleda s obale. Iz kajaka izgleda 3 put jače, da nisam bio u OG-u. Rekao je Čerin da mu je ovo najdivlja voda kad je ikad veslao u životu. Mislim da je, definitivno, u biti sam siguran. OG ga je spasio. Ali brutalno izgleda. Jebeno.